Danas smo zajedno sa Sadorom Bratulom obišli projektni biro našeg plana, koji je sformiran, uspostavljen i funkcioniše danas zahvaljujući pre svega podršci koju smo dobili od njegove vlade i od njegove ambasade. I zato mu dugujemo ogromnu zahvalnost, jer smo, kao što smo i zajedno konstatovali, od ideje došli do konkretnog sistemskog rešenja koje sada već daje prve proizvode. Pogledali smo zajedno projekte koji su napravljeni. Ostaje nam za zadatak da se taj karavan koji iz Velike Hoče sada već prešao u Priluži i Plemetinu obezbedi još bolje projekte, da nastavi da putuje dalje, da obilazi druge sredine, da pravi nove projekte, a da one projekte koje smo napravili, koje smo pre svega definisali kao glavne prioritete, a i razvili u potpunosti, sada pronađemo donatore kako bi ih realizovali. Za neki od njih smo obezbedili sredstva, za mnogi od njih nismo i ostaje nam za zadatak da zajednički se potrudimo da i te projekte za koje nismo obezbedili sredstva obezbedimo i da u potpunosti sprovedemo ono što jeste naš plan, a to je menjanje života na bolje, menjanje života na bolje svakoga dana, onoliko koliko možemo da damo svoj maksimum, a iskustvo nas uči kada uradimo ono što možemo i kada uradimo to najbolje što možemo, onda se stvari pomeraju napred. Nastavit ćemo da se zajednički zalažemo, da razvijamo naš plan i još jedan put ogromnu zahvalost dugujemo i Janu Bratu i Norveškoj ambasadi i Norveškoj vladi za svu podršku koju su nam pružili do sada, a ubeđen sam da ćemo imati i u budućem.